Dobar dan, dragi prijatelji, posetioci kanala Mićino baš dobro. Evo danas ćemo se družiti, praviti jedan lep ručak. Naime, danas ćemo praviti sladak kupus sa dimljenom kolenicom i povrće u zemljanoj posudi u revni. Za to će nam trebati, ja ovdje imam 1,8 kg, znači oko 2 kg kupusa, jedna butkica dimljena, crni luk, beli luk, malo ćemo dodati ove zelene i crvene sirove paprike, šargarepe, mirođije, paškanata, crvene dimljene, aleve paprike, naravno so, suvi začin, ovako lorber, lovorov list, biber u zrnu i paradajz. Pošto nemam svež paradajz, imam ovde paradajz pelat. To bi bilo otprilike to. Idemo sad onaj najgori, najpipavi deo da ovo sve iseckamo i da spremimo za rad. Evo, dragi prijatelji, nastavljamo. Seckanje smo izvršili. Sad, da vam kažem, sigurno već to znate, ovu zemljanu posudu ako koristite morate dobro namazati mašću okolo, a i poklopac. Sad idemo da ređemo sladak kupus. Sladak kupus smo sekli na polovine, a te polovine ovako na delove. Ne morate sitno. Sad da vidimo koliko će ovdje da stane. Evo, kupus smo stavili, nekako je stalo i napravili smo mesto, unutra smo ugurali, pogledajte, dimljenu buckicu. Sad idemo da ređemo povrće. Idemo ovu šargarepu i crni luk. Evo kako će ovo biti dobro. Dodat ćemo okolo i belog luka, ovako, 3 čena. Mirođije. Sad vidite ovdje ja imam suvi začin. Začin ovako, pogledajte, kupljen gotov, ali suvi, tu ima suvi celer, paškanat i još nekih dodataka, pa ćemo to, suvi crni luk, isto ovako staviti. To je opcion, ja volim to da dodajem. Sad ćemo okolo dodati malo lorbera, ovako seckanog sitnijeg, bibera u zrnu, suvog začina malo, ne mnogo, jednu kašiku, mlevenog bibera, začinske dimljene paprike, crvene. Tu možete, ko hoće, može i one tucane ljute. Paradajz pelat ili pire, ako imate sveže još bolje. Ovako, 1, 2, 3 pune kašike. Dodat ćemo sada 1-3 deci vode. Pošto će kupus da se slegne i onda pusti vodu, nećemo više. Ovdje je bilo 2,5. Tako. Ovo ćemo poklopiti i u hladnu revnu na 180 stepeni jedno 3 sata. Posle jednog sat vremena ću samo otvoriti da dodam ako bude trebalo još kupusa i ništa više. Evo, dragi prijatelji, 4 sata smo držali ovo u ovom zemljanom loncu. Sad ćemo da otvorimo da vidimo šta smo dobili. Pogledajte. Ovo je fantastično. Da vidimo kako to izgleda unutra. Gledajte. A nije isto kad se kuva u zemljanoj posudi ovako.
Evo, pogledajte. Sve se raspada, raskuvalo se. I butkica, kolenica, sve. Pogledajte, fantastično. Znači, 4 sata kuvanja, ali je vredelo. Puno pozdrava s kanala, mi ćemo baš dobro, mi idemo da probamo ovo.